kolegu. Eto. Slična je medija, a nije komida. To mislim da je meni biti bio na radu. Da, bio je ti. Nije tako svako. Ne, i nije lajva tako da se ti. Upalo u rupu. Aj sad. Aj sad. Vati, vati. Izvati. Izvati, vati, vati, vati. Utero je unutra. Izvati. Daj. Daj. Ne, mali. Ne može da mi. Ne može. Sad će on da kopa. Sad će da kopa ona. Evo, izvati. Evo. Gledaj. Evo, opet će tu. Ne, da ništa ne. Ne, da to je moje. Ne, diraj. Tu je. E. Gde ćeš sad?